Ja, meni da nešto izgleda do glavne TV. Da, tako je, do glavne TV, to s kim god sam pričao, svi su... Gledam TV, ništa ne zanima. Tu će nam biti... Tu je onaj pub. A gdje će nam budu... Za to, ali za život. Za uopšte da imamo. Nagrade. Ali smo tu. Ne, ili ćemo vam da stavimo. Aha, ali... Ja bih ovdje da bude Y. I u tom trenutku kad mi hoćemo da samo dodamo zvuk i da nešto otkrući. Quiz pub levo, ovo desno je invite. Ovo im je Mourinho, ovaj. Ovi koji ćute su najopasni. Ti biznisi su otkrili Viber. Znači, domaći zadatak ovih timova jeste da smisle što originalniju ideju kako da unaprede Hipernet TV platformu. Ej, ajde, niste mi pravilno objasnili. Ja sam Luka. Ja sam Simon. Ja sam stari Mino. Što ti imaš dva soka, a što ti nemaš ni jedan sok? Od ova dva, ni jedan sok nije za njega. Jedan je za koleginicu, jedan je za mene. Si siguran koji blizanac sedi s tobom? Jel se oni menjaju iz tima u tim? Ajo, sad se pokaže. siguran sam. Poznajemo se dovoljno dobro, tako da. Kako ih razlikuješ? Po Simoni Mršavi. Hvala vam te. Nas dvoje smo bili kolega sad. Kolega sad otišao, ja, on je ovdje odgovoran radnik, on hoće, tako je. Znaš šta mi je rekao? Kaže, ti si najgori do sad. Kaže, tebi si skupilo sve od stresa, a ja kažem da znaš kakve developere imam, to je katastrofa. Pravi mi problem svaki dan i tačno tu mi se skupilo sve od stresa. To je ova ekipa ovdje. Šta kaže Maser? Šta ne valja? Ništa, čuti i bije. Ali te tuko, mnogo? Pa, dovoljno. Nisam zaplakao, ali tu sam. Predivni su mi svi članovi, moram da kažem. Svi se trudimo, evo, vrlo smo ozbiljni, dobili smo kritike da smo mnogo ozbiljni. Slabo se družimo, a puno radimo. 17 sati. Biće duga noć, ali izgurat ćemo. Tato uopšte nije strog. Više sam strožije od njega čak. Programira, a i često vodi sastanke. Pomaže ljudima ako im nešto ne radi i tako. Ne, u školi je dobro, nego kad dođe kući, kad treba da učimo. Ja to znam. Da postanem veterinar i da dajem glas u izvrtačima. A nećeš da programiraš? Ne bi da je sastančim. Internet fora. Da našim uspavanim kolegama skrenemo pažnju da je trebalo da ustane kad im je. Ja sam spavao ovdje na kauču. Snimao si ga sa patikama. A, ti si spavao. Uspavao na lepotici. Ti si uspavao na lepotici. Koliko si ga odpalio? Sat vremena možda. Znači, ova ekipa unutra, oni prežiriraju. Znači, svih 11 timova dolazi kod njih, oni iznose, pičuju im projekte svoje.
i oni će izabrati pet najboljih, ali im to neće reći do velikog finala.